Ovo radimo stvarno za njih, za poboljšanje kvaliteta života, konkretno ovde na Limanu 2. Obišli smo i kutak Liman 2, gde naše komšije, naši sugrađani organizuju razne aktivnosti, razna savjetuju, jedan mali pravi komšijski kutak za sve naše sugrađane Limana 2. Pre toga smo obišli radove dr. Ivana Ribara, u pitanju je Čista Srbija, radi se kanalizaciona mreža na Limanu 2. Imamo uverenje od izvođača radova da će do kraja aprila se završiti ti radovi, da će onda nakon toga da će moći parking servis da uđe da radi asfaltiranje i obeležavanje parking mesta. Što se tiče Čiste Srbije, grad je dobio sredstva od strane države, vrednost je blizu 28 miliona evra. Investicija koja se radi na Limanu 2, svim ulicama će biti zamenjena kanalizaciona mreža, je negde oko 470 miliona dinara.